I pozdrav drugari, dobar dan i dobrodošli u novi video. Moje ime je Dejan. Danas ćemo raditi jedan kratak test. U pitanju je sredstvo koje smo naručili sa Temua za poliranje farova. Naime, ovaj far ovdje nije toliko nešto izgreban i nije toliko nešto zamućen da bi se morao polirati, ali ajde, pošto sam video, naručio sam neke stvari i to mi je onako bilo interesantno, koje košta manje od 2 evra. I hteo sam samo da testiram, da isprobam to, da vidim da li može za 2 evra da se ispolira far. Tako da dobili smo samo ovo sredstvo, ovo je sunđer. U videu ćete vidjeti još kako oni to reklamiraju, kako to treba da se ispolira. Tako da ćemo raditi sve što oni... I kao što sam rekao, far ne izgleda toliko loše, ali ajde, rekao samo da vidimo, da ga testiramo, da vidimo šta ćemo dobiti tim poliranjem, sa tom tečnošću koja košta manje od 2 evra. Ovo je slika i video pre i onda ćemo uporediti sa kasnije. Ima tu male sitne neke grebotine, ne vidi se to baš najbolje, ali relativno to i nije loše. Evo kako to izgleda. Ovdje piše polishing and apply. Za poliranje. I ovdje ima tačna slika pre i posle. Tako da ćemo sad to da ispravimo. Tako da onaj čika, pred nego što je krenuo da polira, on je obrisao far. Evo sad ću ja da obrišem far nekom krpicom. Čisto da skinemo tu malo masnoću i prljavštinu. A sad sam to otvorio, ima ona zaštitna folija koju mora prvo da se skine. Da smo najavili malo da se nije preterao. Evo kako to izgleda. Sada ću da krenem da poliram, da vidimo na što će to da izgleda. Ovaj sunđer, kako ja vidim, on i nema neke razlike. Možda ima ovaj nekako finije, ovo je malo grublje. Krenut ću prvo sa ovom grubljom, pa ću da vidim šta ću to da uradim. Ovako ću malo da nanesem svuda. Da vidimo da li ima tu neke razlike, da li može za manje od 2 evra da se far ispolira. Ja nisam nešto optimista što se toga tiče, ali ajde. I on je tamo u videu, on samo ovako trlja i to manje od minute i far se ispolira. Dobro, ovo skrči malo. Ja mogu da kažem da ovo ne izgleda tako loše. Kažem, opet nije toliko bio oštećen i zamagljen ovaj far. Ali ja mogu da kažem da sam oduševljen do sada. To ni za manje od 2 minuta. Ima razlike. Ima i to nevjerovatna razlika, da se vidi. Ovdje ima neka, ovdje mnogo je to bolja razlika. Ajde da vidimo onaj drugi. Da. Ima ipak razlike. Ajde, sad ću još to, evo kako to. Čak i ovako kad pređete prstom, osjeća se da je glatko i onako jednostavno klizi. Sad ću da nanesem na ovoj drugoj polovini. Da vidim šta ćemo mi to da dobijamo.
je dosta. Sad ćemo i ovdje to da odradimo. Sad ne znam da li tamo, mislim, na onom videu koji sam vidio, oni uopšte nisu ništa niti čekali, niti su bilo neke pripreme, znači čovjek je jednostavno obrisao malo far i krenuo da polira sa ovim. Da li se to jednostavno samo možda skida ta neka prljavština? Ali opet ja mislim da ima neke razlike. Ne znam, ja mislim da ima razlike. Neke sitne, neke neravnine, nešto. Kao neki otisci, neke flekice. Ali po meni to mnogo bolje izgleda nego ovo ovdje. Sad vi procenite sami, pišite u komentaru šta vi mislite o tome. Znači ovaj video traje nekih 5 minuta. I šta vi mislite, da li to ima neke razlike? Ja primećujem malo razliku, ali napišite u komentarima šta vi mislite o tome. Pišite u komentaru šta mislite o ovom sredstvu što sam naručio, znači na Temu, košta manje od 2 evra. Čekao sam možda neki 2 nedelje, boga mi i 3. Tako da ja sam i zadovoljan, mogu da vam kažem, to što sam uradio, tako da i nije loše. Možda na nekim lošim farovima koji su više ošećeni i više ugrebali, ne veram da bi moglo. Ali vredi probati, ipak 2 evra, 200 dinara, zašto da ne. Tako da vidimo se u nekom sljedećem videu.